Da najprej, gospodine Kostiću, krenemo od vašeg boravka u Njujorku ovih dana, gdje se razgovaralo o klimatskim promjenama, a na poziv predsjednika Michelina. Evo da kažemo, kakvi su vaši utisci i o čemu se zapravo razgovaralo? Generalni direktor Michelina je organizovao sastanak na marginama Svjetskog skupa zaštiti životne sredine koji se dešavao u okviru sastanka u Ujedinjenim nacijama. On je pozvao gradonačelnika Pirota koji je formirao svoj tim i mi smo išli da se predstavimo generalnom direktoru Michelina. Za nas i slobodne zone, a verujem i za ceo Pirot, je, a i za region, je izuzetno značajno da to poznanstvo. Mi smo proveli skoro sat vremena u razgovoru sa generalnim direktorom Michelina, imali smo vremena da se s njim upoznamo, da nas predstavimo, da predstavimo naše projekte, i da gradonačelnik je predstavio projekt gasifikacije, koji je dosta značajan, znači prelazak od uglja, od mazuta na gas, što isto tako treba da uradi Tigar Tajras u budućnosti. Ja sam predstavio logistički centar Slobodne zone Pirot, projekat grada Pirota i Slobodne zone. Mislim da je on to jako dobro razumio, zato što gospodin generalni direktor Floran Melerani je radio u logistici i stručnjak za logistiku. Tako da mislim da naš zahtev na neki način da oni stave u mapu svojih aktivnosti i logistički centar Pirot sa pretovarnim selom ili sa pretovarnim kontejnera u Pirotu, da stave u, na neki način u planove Michelina. Mi smo u stvari tražili od njih da njihovi stručnjaci dođu i da se gledaju kako se to uklapa u opštu logistiku Michelina. A za nas bi to značilo ne samo robe koje proizvodi Tigar Tires, nego možda i neke druge robe da dođu i budu pretovarene, uskladištene i na neki način obrađene u logističkom centru Pirot. To će znači normalno u to vreme kad to završimo i otvaranje novih radnih mesta. Vi često ističete recimo da je to jako skup projekat i da je potreban novac. Vi svoj deo posla radite, da li možda je ovo prilika da se u tom ekonomskom pogledu pomogne? Ne, nije bilo reći o tome, u svakom slučaju to je naš projekat i mi treba da ga isfinansiramo sredstvima koje možemo da nađemo, projekat grada Pirota, moramo na slobodne zone, ali više smo gledali da oni imaju saznanje koji su naši planovi i da vidimo kako se uklapa ti planovi u planove Michelina. Posle toga, nekoliko sljedećih dana, imali smo veoma značajne sastanke. Znači, sljedećih dana je bio skup i velika konferencija Concordia. To je već sedmi put da se održava širom sveta i u Njujorku konferencija Concordia, koja skuplja najveće kompanije na svetu u razgovoru sa različitim organizacijama. Veoma je bilo značajno zbog toga što smo imali prilike da se tu vidimo sa ljudima, potencijalnim investitorima. Na tom skupu je govorio i predsjednik Privredne komore, gospodin Marko Čarež. Mi smo se s njim videli, na neki način ostvarili kontakt i sa drugim učesnicima samog tog skupa. Videli smo se sa generalnom direktoricom Slobodne zone Barcelona, popričali o njihovim planovima i tako taj dan proveli na konferenciji koja se bavi i biznisom, a i odnosu biznisa prema lokalnoj zajednici. U sljedećih dva dana smo imali puno sastanaka sa predstavnicima ljudi iz naše dijaspore. To su predstavnici Deloitte, KPMG-a, jedne velike humanitarne organizacije koja se bavi zaštitom dece. Imali smo sastanke sa nekoliko naših vrlo uspješnih ljudi koji rade u Njujorku. Oni su ti koji na neki način mogu da budu i promoteri naših aktivnosti. Razgovarali smo i otprilike ukazali na to da ukoliko u svojim aktivnostima vide potencijalnog investitora koga bi mogli kao Piroćanci u dijaspori da pošalju ili preporuče da svoje aktivnosti rade u slobodnoj zoni Pirot, za nas to bilo veoma značajno. Tako da mislim da je to dosta bilo konstruktivno. Mi nemamo ni jednu kompaniju iz Sjedinjenih Američkih Država koja radi u slobodnoj zoni u oblasti proizvodnje i za nas bi bilo veoma značajno da na neki način potencijalnim investitorima predstavimo naše povoljnosti. Vi ste upravo i često govorili o povoljnostima i pogodnostima koje pruža slobodna zona. U ovom trenutku, kakav je odnos? Da li je u porastu broj proizvodnih delatnosti, a kakva je situacija sa trgovinskim delatnostima? Mi imamo stabilnu trgovinske delatnosti, 70, 80, 90 kompanije koje se time bave. To nisu velike, ne znam koliko,
mnogo velike trgovinske delatnosti, ali to je stabilan broj. U ovom trenutku raste broj proizvodnih korisnika. Mi sad imamo i dva tekstilna nova projekta, pored Eduarda Mirolja koji je u slobodnoj zoni Pirot, mi imamo i dve nove kompanije koje u slobodnoj zoni rade tekstil. 25 proizvodnih kompanija, 800 miliona evra obrta tih kompanija i više od pola okoline je u izvozu. Tako da, na neki način, proizvodnje koje se polako stvaraju oko velikih kompanija, kao što su Tigar Tires i Tigar AD, počinju polako da se u tom zaleđu stvaraju male i srednje preduzeća koja delimično neki rade za velike kompanije, a delimično oni koji rade za ceo svet. Uložili ste mnogo napora oko potpisivanja brojnih ugovora o saradnji sa srodnim preduzećima, recimo poput Slobodne zone Skoplje i u Skoplju i mnogih drugih organizacija. Da li tu ima recimo boljitka u smislu smanjenja nezaposlenosti i povećanja proizvodnje? Pa evo vi, sam podatak da 2006. godine smo bili na 100. mjestu po plati u Pirotu, a da već prošle godine smo bili između 5. i 9. mjesta, ukazuje na to da se mnogo toga promijenilo u Pirotu za posljednjih 10 godina. Mi smo članica Svjetske organizacije slobodnih zona, World Free Zone Organization, i uspeli smo da regionalni ofis za jugoistočnu Evropu bude u Pirotu, baš u prostorijama Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Odatle mi, radeći aktivnosti komorske, radimo i aktivnosti i zonske, tako da se umrežavamo sa slobodnim zonama u jugoistočnoj Evropi, pa i u celom svetu. Delimo informacije, ima više programa koji se rade preko ove Svjetske trgovinske organizacije slobodnih zona i mi sve te programe ispunjavamo. A za jugoistočnu Evropu mi smo ti koji na neki način to prenose ostalim slobodnim zonama u regionu. Kako da ne, veoma je značajno, razmenjujemo podatke, znamo koji investitori gde idu, normalno jedni i drugima pomažemo da ispunimo misiju slobodnih zona. Kao predsjednik Ugovorne okružne privredne komore Pirot, da li ste zadovoljni ulogom komore u smislu upravo pomoći malim i srednjim preduzećima, tom manjem sektoru, kažem, u ekonomskom pogledu, i da li ima boljitka u smanjenju nezaposlenosti? Pa to će morati da kažu naši korisnici. Mi, kada smo formirali pre dve godine, a sad ćemo 19. na Svetom Tomu imati i drugu akademiju svečanu od dvogodišnjice rada komore i 175 godina privredno udruživanje u Pirotu, od 140 članica u trenutku broj oko 230 narastao. Znači, rast članica koje dobro ne plaćaju nama članarinu, a u isto vreme po zakonu plaćaju članarinu od Privredne komore Srbije, raste. Njihovo zadovoljstvo moramo da merimo. Nama je cilj da oni budu zadovoljni. Oni su se i udružili u Ugovornu okružnu Privrednu komoru Pirot da bi ostvarili svoje ciljeve. Velike kompanije su tu, javne preduzeća su tu, a tu su i male kompanije. Na neki način svi zajedno jedni drugima pomažu, male kompanije ono što ne mogu da ostvare, saradnji u komori sa većima mogu da ostvare, bilo da je u pitanju kontakt sa izvršnom vlašću, bilo da je u pitanju kontakt sa zakonodavnom vlašću ili sa potencijalnim partnerima i korisnicima usluga. Verujem da nisu svi prezadovoljni. Verujem da smo neke od stvari koje smo radili pogodili. Trudimo se u kontaktu s njima da znamo šta je ono što treba da popravimo u svom radu, šta je ono što treba da bude cilj onih koji su se udružili zbog toga što je ovo dobrovoljno udruživanje. Svaka od tih kompanija može da kaže: niste ispunili moje očekivanja, ja ne želim više da budem vaš član. Upravo to nas i tera da budemo dosta fleksibilni, da budemo agilni i veoma aktivni da bismo se dokazali i pokazali da okrugu je nedostajalo ovakav vid udruživanja. Mi smo u isto vreme uključeni u komorski sistem Srbije. Veoma aktivno sarađujemo sa regionalnom privrednom komorom u Nišu, veoma aktivno sarađujemo i sa Privrednom komorom Srbije i sa svim ljudima. Znači, sve akcije koje Privredna komora Srbije realizuje u Nišu, ali realizuje s nama u Pirotu. Imamo puno različitih seminara, imamo puno različitih obuka. Mogu da kažem da je saradnja sa gradom Pirot izvanredna. Imali smo i s njihove strane i finansijski potpomognutu akciju obuke za šivače.
verovatno ćemo u sledećem periodu uraditi još nekoliko takvih akcija. Imamo i ono što smo mi kao komora sami radili i na neki način kada napravim rezime koji će biti 19. vidjet će se koje su sve to aktivnosti u prošlih godinu dana bile i šta smo mi sve to na neki način uradili u ovaj komori Pirot. Mi smo mlada komora, verujem, bilo bi mi veliko zadovoljstvo da svako ko ima neku ideju ili kako ga popravimo ili uvedemo neke nove aktivnosti, mi smo veoma otvoreni za to. Da li komora može da pomogne u pogledu razvoja i očuvanja starih zanata koji su u osnovi zapravo i preteče mnogi industrijske proizvodnje? Pa svakako mi smo, evo, baš i time što smo rekli da mi smo usvojili da je naš dan Sveti Toma, to je bio Pinterska slava. Iz 1889. godine smo na neki način usvojili njihov grb pečak tog pinterskog zanata. Za one koji ne znaju ko su pinteri, objasnite. Pa za one koji ne znaju šta su pinteri, svi koji vole da piju vino, ona odležava u barim burićima koje prave pinteri. Tako evo tu mi pomažemo dosta koristeći vino, kao hranu normalno, pomažemo dosta razvoju tog zanata. Šalim se malo, ali u svakom slučaju, očuvanje starih zanata predstavlja dosta kompleksnu stvar i ono zahteva novac. Više se to usmerilo prema Ćilimu koliko se moglo, ali u svakom slučaju svesni smo toga da nije sve počelo od nas, zato smo i u komorskim prostorijama izneli i stavili iz muzeja slike svih onih koji su se u prethodnom periodu udruživali privredno. To je jako lepo videti i znati da su na ovom prostoru ljudi imali svoje komore različite i esnafe i udruženja i udruživali se da bi zajedno bili jači. Da, ali tada su recimo njihovi proizvodi bili nužna potreba. Danas za tim proizvodima uglavnom nema potrebe, ali je ipak reč o umetničkim zanatima koji drugačiju vrednost imaju danas. I kako to sada unaprediti, recimo? Pa, treba unaprediti tako što je dobro ste ideju dali, možemo da napravimo baš i takav jednu grupu koja će time da se bavi lobiranjem za očuvanje starih zanata. To do sada nismo radili, možemo, prihvatim tu ideju.